Ναι, δεν α. Čovečeve, vrati se, koji ti džavo. Le, provali ovo. Koji ti djavo čovječ? Jel ti dobro? A dobro mi razumeš što mi mora. Ne, jel ti dobro? Jel ti dobro u mozgu? Dobro mi. A mi razumeš mora, mi razumeš mora. A, da te, otkud znam, ajde ja. Neću za njega. Što ti s mozgu? Pa nemam pojma što sam sad trenutno, ja ne mogu da čutim, ja ne. Razumeš, ne. Evo pa, ajde će pričamo. Ma da, be, razumeš. Pa ajde, slušam te, ja čoče. Reći, onda ti pogubiš i... Zavali ga to sve ne snima. To jest ne snima, nego je samo uključeno, idiotki. Da snima, da isključio da snima, ne mogu da verujem.